Vuče, oni koji te znaju dugo kažu Vuk se promenio, uozbiljio, igra dobro, radi dobro. To je tačno, to potvrđuješ na terenu. Joj, kako sada kažem, to je istina, ja došao ovde da se napredujem uz trenera Zorana i moj shvatio sajde. Si da samo tako može? Naravno, da. Pitam Zorana sad, nije li ovo mnogo utorak pa subota? On kaže ne, moji se raduju, jedva čekaju utakmicu. Naravno, jedva čekam utakmicu sutra. Spremamo se da pobedimo favorita koji po svemu sudeći verovatno će upasti u viši rang, ali nas to ne interesuje, mi idemo na pobedu i naravno se da ćemo sutra pobediti jednočki. On je Jure pravo mesto. Ne bih da upotrebim onaj izraz, nemamo šta da izgubimo. Uvek ima šta da se izgubi, ali igrač je rasterećen u onom naravno smislu da nema moranja. Evo onda može da se, kako Zoki kaže, da se radujemo i da igramo. Naravno, oni su pod pritiskom, mi igramo totalno rasterećeno i naravno jurimo pobedu. Oni imaju pritisak, znaju da moraju da uđu u ligu, mi uopšte nemamo taj pritisak i naravno probat ćemo da pobedimo sutra. Sve je moguće. Sve je moguće, naravno.